Dobar dan, dragi moji plesači, ne plesači. Javljamo se sa Sarajevskog tango festivala i ovom prilikom razgovaramo sa DJ Radom. Kako ti je ime? Dobro večer, dobar dan. Rado. Da. On je iz Slovenije, moj rođak, polurođak, šalim se. Imam slovenačko državljanstvo, pa eto, u tom smislu osjećam ga kao zemljaka. Iako baš ne razgovaram, ne pričam slovenački, izuzev eto jedne te rečenice, Številka nedosegljiva, prosimo, pokličite kasneje. Ali drago mi je, izuzetno mi je zadovoljstvo da popričamo malo o tvom radu u tango svetu. Meni se jako dopala muzika koju si puštao u petak i danas na dnevnoj milongi. Pa eto, kako si uopšte poželeo da puštaš muziku? Da li si plesač ili si samo DJ? I tako nešto je to o tvom iskustvu. Tango scena u Ljubljani je dosta razvijena. I koliko uopšte traje? Dugo, godina. Tango scena u Ljubljani počela je dosta prije nego što sam ja počeo da plešem tango. Bio je festival u Ljubljani, bio je jedan od prvih većih festivala u Europi. Kad je on krenuo, bilo ne znam, možda 5-6 festivala. Koje godine, da li se sećaš? Mislim da ja tada još nisam plesao, tako da 2003 ili 2004 bio je prvi festival. Nije bio svake godine, ali ove godine će biti 17. festival u novembru. Da, ja sam bila 2019. godine, tako da sećam se, bilo je mnogo lepo u onoj Balskoj dvorani, baš je bilo divno. Super je tva dvorana i čak zove se festivalna dvorana i napravio je naš najveći arhitekt Jožef Plečnik, tako da to je baš super dvorana sa pravi svim svjetlima i svem i zvukom, baš za taj festival, da. Da, ja generalno baš obožavam festivale kad se organizuju tako tim balskim dvoranama i mi imamo isto neke balske dvorane u Beogradu, mada sad s obzirom da ima sve više i više ljudi koji žele da dođu, onda više to ne može da primi toliku količinu ljudi, ali ja sam, na primjer, sećam se baš u Ljubljani te atmosfere, posebna je atmosfera kada je balska dvorana u pitanju. Da, sigurno, prosto, sigurno. Tako da, pogotovo kad si u neki prostoriji koja ima historiju i napravljena je za plesanje, balska dvorana, kako što si rekla. A reci mi, uopšte, eto, kad si krenuo sa DJingom, kako si uopšte odlučio koju želiš muziku da puštaš, da li si imao neke uzore, kako uopšte nabavljaš muziku, gde... Ja sam bio, kad sam bio mlad, bio sam DJ u diskoteki 9 godina, tako da onda kad sam počeo plesati u 2010. godine, za godinu dana nisam znao da plešem ništa, ali počeo sam, bio sam povabljen da postajem i tango DJ. I već tada ja sam ono sakupljao muziku i to pripremio se na to, tako da... baš me to interesiralo i onda paralelno je to išlo i moj ples i puštanje muzike. Moram reći da ako usporedimo ovo dvoje, biti DJ u nekoj diskoteki, u nekom klubu ili tango, muzika je sasvim druga, tako da trebaš dosta slušati tango jer to nije muzika koju bismo mi znali kad smo bili deca. A i koju tako možeš često da čuješ na radiju, na ulici, teško, da, ne možeš, u kafiću, prosto. Ne možeš. Tako da, na početku, ja sam snimio sve bendove, ono, od prve godine kad su snimili neki song do njihove zadnje godine, i ono u autu kad se vozim na posao, je to, slušao sam samo tango. Tako da, moji prijatelji rekli su mi, nećemo se više voziti s tobom u autu, jer slušaš isti bend cijeli mjesec da ga upoznaš i mi ne možemo više ovo da slušamo. Frendovi koji ne plešu tango. Da. Tako da, ali što mi je baš interesantno je to da, jako je muzika je drugčija, ali emocije plesača, to ako ti vidiš šta publika želi, ja uvek volim da vidim kakvi su im obrazi kad plešu i kad je kraj jedne pjesme i počinje druga ili kod kortine,
kad idem na samo da vidim na kraj tu plesišta, samo da vidim kakve su im oči. I to mi je baš dobra informacija za muziku koju onda biram. Da, to je jako zanimljivo i jako lepo što si sad rekao, jer u stvari pravi DJ, po mom mišljenju, je onaj koji prati atmosferu i raspoloženje plesača i publike koja ga sluša i samim tim kreira playlistu na licu mesta. Da, svakako. A ne samo kao napravio sam playlistu i pustio sam, pa sad baš me briga, idem na piće. Da, to ne ide. Tako to je, ne da. Ide. I po mom mišljenju, osim toga, treba je napraviti neku priču kroz cijelu milongu, od početka do kraja, da to ima neki smisao. Da nije jedna tanda tu, jedna tanda tamo, ali da postoji neka dramaturgija kroz cijelo večer. Možda je jedna kulminacija, jedna ili više kulminacija. Da. Kontrastne tande, sad tu ima raznih koncepata koji mogu da se primene. Pa to zavisi od večeri, zavisi od publike, od dosta faktora. Da, to je baš izuzetno, izuzetno zahtevan posao, tako da se ja uvek divim DJ-evima koji uspeju da održe jednu sjajnu atmosferu od početka do kraja milonge, što je dosta teško s obzirom da to prvo traje satima, nisu svi plesači u istom raspoloženju i u istom, kako bih rekla, dovoljno orni da plešu na isti način na početku milonge, u sredini i na kraju. Da. Posebno kako odmiče festival, tako smo sve umorniji i ono, ni ne znam sama kako izlačimo tu snagu. Da. Pa i danas popodne kad smo Zoran i ja došli na milongu i sad mi smo već onako poprilično premoreni od noćas i od prethodnih večeri i dana. I ti si pustio jednu vrlo, vrlo onako dinamičnu, brzu tandu i mi naravno obožavamo tu muziku konkretno i kao ajde moramo da igramo i kao u drugoj pesmi već kao jo, hoćemo li preživjeti do kraja, znači već smo ono mrtvi. Naravno da smo preživjeli i super smo, baš smo uživali u svakom trenutku. A htjela sam još da te pitam vezano za tango život u Ljubljani. Da. Ja nažalost obožavam Ljubljanu, ali nemam priliku tako često da dođem do Ljubljane, što zbog obaveza, što zbog raznih drugih faktora. Kakav je ovako običan tango život mimo festivala? Imate li regularne milonge? Šta se dešava? Koliko ima škola? Koliko uopšte ima? Kolika je tango zajednica u Ljubljani? Da. Ja mislim da, ne znam, zajednica možda 100-150 ljudi u Ljubljani koji redovno plešu. Imamo svaki petak imamo milongu. I onda ima još neke milonge koje su jedan put mjesečno, subotu ili neki drugi dan. Tako da, ja mislim da sad, posle pandemije, baš ima neka nova energija za plesanje u Ljubljani, tako da ljudi vrlo rado dolaze na milonge i ima dosta dobra energija. Ja mislim, čak bolja kao što prije pandemije. Vi imate i, koliko sam vidjela, neke vikende, da li su maratoni ili festivali u drugim gradovima. Vidjela sam nešto u Celju, da li je bilo nešto u Mariboru pre, sećam se, to mi je nešto poznato. Da, postoji drugi događaj, Encuentro Milongero u Mariboru i onda ima radionice, sad tri ili čak i četiri puta godišnje dolaze instruktori u Ljubljanu iz bivše DNA škole u Buenos Airesu. Onda Čičo i Juana dolaze jedan put ili dva put godišnje i u ovom novembru bit će na festivalu, kao i Carlitos i Augustina. Tako da baš možeš naučiti s veoma dobrim instruktorima da plešeš sad u Ljubljani. Da, to je divno, divno. A kakvi su prostori gdje organizujete te regularne milonge? Ovo petko milonga, to je jedna od najstarijih milongi u Ljubljani. Zove se Tabor, jer se dvorana zove Tabor.
baš je lijepo, ima dobar parket, ima dobar zvuk, ima parking ispred sale, što je isto... Je to negde u centru? Da, to je baš u centru. To je kod Ljubljanice centru, negde tu? Da, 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 blizu, 100 metara od Ljubljanice možda. Da, super. Dobro, znači onda eto imamo u planu da dođemo svakako na neku regularnu milongu, kad svakako krenemo na more ili tako nešto u prolazu. Da, dobrodošli. Planirat ćemo da se vratimo i u Ljubljanu. Ja obožavam Ljubljanu, tako da. I uopšte Sloveniju, tamo sam često dolazila na neke master klasove, inače sviram orgulje i jedan od mojih najomiljenijih profesora orgulje je baš iz Ljubljane i onda sam baš nekako, baš lepe uspomene me vezuju za taj grad i uopšte vaša zemlja je toliko lepa, znači... Hvala. Savršenstvo, savršenstvo. Tako da, nadam se da ćemo se videti i nekom prilikom i u Srbiji, da ćeš doći kod nas malo u goste, možda na Encuentro, možda u Vrnjačku banju, možda mi imamo sad toliko isto dešavanja, samo Niču. Novi Sad, vikend, Beograd, vikend, Niš, Vrnjačka banja, Zaječar, leti, to je mnogo lepo, eto to mogu da te pozovem i da ti preporučim, pošto se pleše na Felix Romulijani, na Tvrđavi, na Rimsko, u stvari to je rimski grad, ne mogu da ti opišem kako je dobra atmosfera. I preporučit ćemo te svakako kao DJ-a, kao gostujućeg DJ-a, to bi bilo baš zanimljivo, eto. I velika mi je čast i zadovoljstvo što smo mogli da razgovaramo sad. Tangerosi, dođite u Ljubljanu, zaista je divan festival. Topla preporuka, vidimo se večeras na noćne milonki. Ćao! Ćao, dobrodošli u Sloveniju.